Zdravo, Ilija. Šta pevaš? James Arthur, Roses. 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 Moja omiljena pesma i moj omiljen pevač. Izvoli. Hvala. I could have chosen anybody, but I chose you. Help me get better, you pull me right out of the blue. Smells like roses to me. Two young lovers at sea. Tastes so bitter, so sweet. You're my band. Together we go bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Oh, oh, oh. Oh, oh. Oh, oh. Znaš šta se meni nije dopalo? Posle tako, tako bravurozne interpretacije, završiš to, hvala puno. Znači, nisi bio u pesmi. Samo to malo više hrabrosti, malo više vjere u sebe. E, više smo mu verovali kad kaže hvala puno. Znaš kako rekao, e, hvala, završio sam. Znaš, no, to, tu sam iskren skroz. Jedna sam. E, to je mi. To što je rekao hvala lijepo na kraju, malo je djelovalo rutinerski i to ne ide zajedno sa tvojim godinama. To ti je Željko dobro rekao, ali to ti govori kao stari brat, kao neko ko voli to što radiš. Naravno, hvala puno. Ovo je zaista... tehnički vrhunski izvedeno. Hvala. Šta ćemo s viškom kilograma? Evo, to je... Izvini, molim. Ne, ne, ali to je bila moja... Zašto ti treniraš? Zašto treniraš? Jel fali nešto meni možda? Ne, vidi. I sa 16... Šta će ti kilogrami sa 16 godina? Od sutra na neku hronu ishranu i to skidej. Svakako sam već počeo. Ono što tebi treba jeste iskustvo, jeste scena, jeste da neko radi s tobom još i da nam daš svoj maksimum. Ja ti kažem za sada, sedaj. Hvala. Hvala. Sjedni pet. Bravo. Sedi pet i bukvalno je pet. I je, baš je peti. Jedan stolac. Jedan stolac je ostao, a ima ipak malo više nego jedan.